Dobro večer. Dobro večer. Gospodine Buro, kako ste? Evo, dobro, ležim u krevet i gledam tebe. A jeste mene gledate? Da. Aha, je li dobro raspoložen? Ko to nešto tamo krče? Pa, tu me drug spava. A spava vam drug tu pored? A kakav drug? To školski drug ili... Boga mi dobro krče, Buro. Čekajte da ga... prekide Bora, a kako nam ne da ne ovoga kretena što spava pored njega. Teška, da sam htio da mu kaže, možeš i primati malo slušalicu da ga čujemo. Ćemo, kako zovi ga Zunju. Zovi ga, reci, ovo je bilo... Ovo je šala, osma Marta. Nismo bili uključen. Nismo išli u program, čisto da te probamo. Gdje mu leži? Ja i sad ću zamišljati dva vepra, gdje ležem pored drugoga. Gdje mu jaran leži u dno noga. E, pa majko, pa, ja sam mislio da sam nenormalno. Pa ne spavaju na dva kreveta, no ne jedan, on leži odmah pored njega. Svi ga ovo hrče je mi. Moramo, sad ga nije, zapre ne spušti. Neće se više rijaviti, možda se sikirati. Alo, dobro večer. Dobro večer. Nešto se prekinuo za gospodine Boru. Pa nema pojma nešto. Ma okej, okay, nema veze. Kako ste prije svega? Pa evo, dobro, gledam te, već tako to nakon je. Mene gledate. Ko je drug što hrče pored vas? Ma ja sad se kako reći, ma da ne reći malo sam. A niste ga morali dirati, nema veze. Samo da ne krče, ja mislim, možda slušalcima. A nije smetalo, nije nama smetalo što krče. A možda bismo mogli ono da zviždućemo. Ne, okej, to potpuno što ga tiče. Tako da niste ga morali buditi ako se probudio, da ga krpa usta i nešto staviti. Boro, vi, jer me čujete? Da, čujem. Vi, kako sam čuo, jebete sve živo da oprostaje naši slušalci, jel tako? Da. A zbog čega to tako, gospodine Boro? Vreme je novaca. Vrema i novac. A koga je bete najviše, da oprostite slušalci? Znaš kako ko se zove? Kako se ko zove, ispravljaj? Znaš se muškarci zovu. A muškarci zovu, jel? Da, ali nemaju pare, kad mi kažeš nešto, nemaju pare. A koliko košta to, recimo, da vas ja zovem, da me dobro izbeleđijate? Pa zavisi. Od čega, gospodine moj Boro? Zavisi, od 30 do 50 evra ide. Partija. Partija, to je jedan ciklus, jedan turnus što se veli, jedna tura. I koliko traje jedna tura? Dva pandure. Popućena polako, ne gleda na vreme. Znači, negde pratite vreme. A žena kad zove isto može, jel? Isto, kako da ne. Koliko isto, 30 do 50 eura, jel? Pa da, zavisi koliko je teška. Mogu li zajedno muškarac? Koliko je teška, jeste rekli, zavisi koliko je teška? Da. A kako koliko je teška, to mi nije jasno. Pa ja prije prvo pa ocenim. A vi izmjerite kao ono zbanđenje kada će da skaču, pa stavite, da. Stavite li na nogu u oznaku? Vidi kako se ponaša, kakav je džep. Kakav je džemper? Kakav je džep. Aha. Kakav je džep, zavisi. Džemper. Aha. I onda se odlučili da opet pomognete domaćinstvo sa tim načinom zarade, jeli? Jelimo dobri Buro? Molim. Jeste li ovoga druga probudili što je spava sad? Sad se kako da se krene od svana, da ne reče. A reče, da ne... A spavate li na jedan krevet? Ne, mi. Kad bi on rekao, Boro, imam tu 30 eura da me nećeš dobro izdovaćati, što bi vi uradili? Što, ko mi se kaže? On njega da mu dođe, da ga dobro, da te kažem, izdiplite. A, to... Ne, da, on... Nije ovo te kombinaciju. A dobro, ali vama ne bi smetalo da ga malo naparčitite? Da ga naparčinjate? Ne, nije za integralne. Nije, on sam voli da mu pušu muškaraca, ali debe muškaraca ne može on. A ne on, nego vi njega, jer ste drugovi pak. A ne, a njega ne, mi se znamo se 100 godine. A, onda ništa. Taj drug tamo strašno hrče. I meni... A to, pa ne ja. A vi ste li ga treba li... Ja rekao drva, ide zima. Ja rekao se smijete i se dušu odijelite. A recite mi, Boro. Pljeni isperi, Boro. Ima li nekih baš lijepih žena koje vam se javljaju? Ima dosta pare dolaze kod mene, tako. Opet. Opet nismo nijedno. Ali to bude jednogodišnje. Da, nemoj cijalis. A to? A što to pričaš? A što se napravi sad ovamo da si vidio Boru, da ne možeš vidjeti kako ćeš vidjeti kako radi, nema veze. Šta? A ovamo eksplodirao me. Eksplodirao. Jedan problem.
A dobro, recite mi, Boro. Boro, recite mi koliko možete da uzmete mjesečno ovaj para? Ma nema ništa, ja ne znam da... Redko, to je rekao kada tko je rođi. Ima neki stari muče rekao jako me dolaze, ali nemaju para ni oni stalno. Ne, a kako će imat pare stalno? Ne, pa dajete li im onda... Na veresiju? Na veresiju. Jebete li ih na veresiju, eto tako da kažem. Šta, ne, pa nema ni na veresiju. Jebete li na veresiju? Ne, pa uđeš u Valenciju, mora kupi neka prasne kasu pa da iznijekaš. E, pa dobro. Znači, to je to. Aj, nije, nije ni to loše. A recite mi, nema šanse se primaknemo tome drugu da ga pitamo nešto? Ne, nema šanse, ma jo. Samo dvije riječi oko Švarcenegera nešto. Ma ne spava, ta neko je, još će napio se padao, plivao na suvo. Ima li neka zanimljiva anegdota kada je dolazio neko da... Poznati glizno. Poznati sličnosti i da... I da nam to ispričate. I da nam to ispričate. Ne, to nema, ja sam dosta spasio brakovi u Beorodu. Recite mi, koristite naravno kondom i sve to? To zavisi. Tako od parove ne, a kod gujemu mošalce koji su stani, ako nikad ne gleda, ako je da i prvi put moram. A ono možeš još jednom, možete li još jednom Boro to, ili možeš još jednom, ne čuh. Pa šta još jednom? Nismo čuli oko kondoma. Kažem, zavisi mojemu sadištu koji je stalni, kod njega ne, ako je dođe prvi put, kod njega mora. A mora kod njega, i onda kad on postane stalni, onda ni kod njega. A reci mi ovo, Boro, što ne daš to... Ali u mene je slabi što to... Nema veze, ovo. Ko bika. 22 skobli 15 debljina, a muda ko bika. A, te muda ne vjeruj, ne sumnja da ste kao bika. A reci mi, što mi radiš? A? Što se radi sad u Beograd? Pa nije to, radi sad da čeka nova godina i tako je to. Znači, sklekove radiš? Znači, sklekove. Sklekove oko nove godine radiš, jeli? Ne, idem se po njeg se čekao sam, da sam moja riba čekao u novu godinu u Foču, u kafanu i tako. U Foču, u kafanu? U kafanu samo i drugo. A samo u kafanu, to je hidrulica. Znači ti uštediš kad dođu dvoje, jedna je muškarac, jedna žena, uštediš pola. Ja se ne sviđim, ja što mi je sad ne znam. A dobro, ispričaj mi ono, te nećemo ništa razumijeti. Znači, dođu muž i žena, kako to ide? Kako za mene noga dođe kod mene i on je došao kod mene nekad nukšeta žena, nije došao za drugo. A kako? Dečko su noge okrenute kad noge? On dođe sa žena kod mene, nije došao za drugo, nam došao kreša žena. Dođu zajedno, jel? Fenomena pojava. Boro, možemo li malo lakše? Dođu žene, ko? A? Dobro večer. I dobro, hoćeš ti i jedno i drugo na kraj da obrađuješ? Pa ništa tako, ali ima na par koji rode kod njih, da krešim njega i nju. Aha. A znači uzmete sekiru i kidate što se veli. I koliko to traje? Oni gledaju jedno drugo, jel? Ovdje mi ako njih pokidam, noći mi ostanemo. Pokidaš im krivica? To da, oni popije da spoje se popije i onda... Roka, ima stara poslovica. Gdje smo škazi da skinu goli? I svako da dinju da bude kurac, žena ima špati za najvećeg. Kako nismo tu poslovicu, a baš je dobro. To je Scott Fitzgerald si rekao nekada, jel? Kaže da skinu se 10 muškaraca, da bude jedna žena. Dobro. I da svakom bude dignut. Žena ima svoti za najvećeg. Žena ima svoti za Mariček? Ne, za najvećeg ima žena za svoti. Da, žena je svoti i Mariček. Da, svoti Mariček, sumanti Mariček, mora svoti za najvećeg, kuri. E, to je to. A to je poslovica, ili si to sad ti izmislio? Poslovi tako je istina. Aha, znači nije ni poslovica, no istina. Žena voli što duži kraj i deblji. Jes. Da li u neko slobodno vrijeme kad imaš krevaš seksa i toga, da li se neći drugi baviš, da li pišeš možda poeziju, da li svikaš, pišeš... Šta? Da li kad masturbiraš? Ne. Skoro nikad, jel? Ne. A što moj Boro? Ja to sve uživo radim. A odakle ste li Crne Gore? Mi smo odavde, znači jedan je iz Šavnika, dvojica su iz Podgorice i ja sam iz Kapetanovog grada. Ja sam živio u Podgoricu od 69. do 92. A jesi ovamo što, jesi djelja ovamo da tako kažem? To je, masa me je tamo nekih. Ali to niko nije prepokričio, sve došljaci. Nekad se banke nijesi vidio toga, jel? Došljaci to bi. Pa niješ da sam, to je sam. Gdje ćeš za novu godinu, Boro? A? Gdje ćeš za novu godinu? Gdje, ja sa ženom u hotel. A imaš i ti ženu? Pa imam, ja sam moje prijateljice koje su sa njoj već
5 godina u braku, zadnju. Tvoje prijateljice su sa njom u braku 5 godina. Da. Mi smo zajedno. Dođe tako mene, odem ja kod nje, tako to. E pa, super, dobro je Boro. Boro, puno vam hvala, da te ne persiram. Ajde, sve najbolje, pozdrav.